Ножка. I to ovaj drugi, mislim, ne ovaj prvi. I to onaj drugi što je... Isti taj, četvorka. Onaj prvi start, sećaš se što je imao. Ne, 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 ali dvojca su ga... Prvo ga ovaj jedan faulira, pa onda drugi dočekuje. Ne, ovaj prvi. Koliko je ovaj glavom lopti danas udario, boleće ga glava posle utakmice. Neće moći ništa da učini. Od čiste situacije on izgubi loptu. Troši snagu na ruku. Ajde, tri... Presim. Šta si sad svirao, Bogu? Thank you.
da trči, on stoji. Pa. Malo prijuri vam igrač. Pogodi gol. Halo! Digni glavu. Daj mu žuti sad! Zaboravio. E, vreme je za drugi. Ceni. Samo iz kontra. Ceni. Spavaj. Thank you.
što nije crkva batera. Nekad je toplo, onda je duže pravo. A tako? To je na sunce, radi na sunce. A sad će, samo što nije. E, ako davde da, ako davde da govala, svaka mu čast. Onda... Ne, mislim da do nas. Još desnom nogom. Loša procena, intervencija i sve loša. Nema nikoga, bre. Šut odma! Aj, ne, bro, trojica. A priđi mu neko, ne može on sam tu. Leđa kona. Dobro. Filip igra. Dobro, zna da gradi. Faul, faul, faul. Faul, cvele! Ovo mu viče padni, trener, trener mu viče padni i sunce ti. On pošten, ovaj ga uči da bude prevarant. Da, da, pedagoški. Sad će mu kaže za ovo padne. Ako je, ako je oni izjednačeni, ne, mora da damo drugi gol. Smešno da ne damo gol. Dobro. Dobro je cele, dobro. Eno, pilja igra, Kaura. Da. Šta je, bre? Oh, yeah.
faul. Ne, ne, korner. Nije, nije korner. Dobar centaš. Ajde, Filipe. Bravo, Mat. Sedamnesti. Da, sedamnesti, osamnesti. Šta radiš, pre koga driblaš? Koga driblaš, pre čoveče? Kaže moja žena što se deje. Neš ti više doći na utakmicu. Bude što se deje. Pade čovjek je. Ko je ovo lomljavina bila. Matka. Promenite stranu, bre, ljudi. Neće se. Ima cele i ono. Yeah.
Druga strana, koma! Niko ne prati, jedo, ti ne mogu da veru. Evo ga, Filip. Nije trebao maći. Brojo mu je faul. Šta? Brojo mu je Vraćaj se cijelo. Preko leva. Pusti odavde, pusti koli se. Pa deo vidu je. Ovi je trebao Filip da začini golom. Jedna odbrana. Pa šta je be?
najviše faulova. Faula, bez faula. A sve, dolazi. Odvuko se. Osmica bio dobar. Bio je dobar da se osmica. Aha. Trči dosta. Da. Rukom ga udari u glavu. Pa metra da ove se je šlo da veri. Samo dajete da se na mesto staravite, bre, ljudi. Stani 5, što mi je stalo?
Ima još 20 minuta. Gde? 15. 15. Vreme je za treći. To sam malo pre rekao, vreme za drugi, da li drugi gol? Da. Pusti loptu dole. Desno, desno, Filip. Igrajte me fudbal, bre! Šta pričaš, da pričaš dalje, sudije? Sam Kaura. Leđa bre! Ne tu!
lopta, bre! Ajde, smiri se malo, ajde. Degagire, degagire. Ode tu out, prijatelju moj. Ode tu out. Polako, polako, smiri kaura. Colin.
ovaj da se povlači šest u ofsajdu. Njihov ostavi loptu, ostavi naš loptu. Pogrešio sport, nije rvanje, fudbal. Priđimo bre, zadržavajte. Pa tako, hvala Bogu. Gledaj ovo. Jesi ja rekao da je vreme za treći? Aj, ljudi. Ne znam kako se dobro. Što je ušao bre, da završimo sa neizvesnošću. Druga strana. Tako je.
Pa gotovo. Kad izvede svi. Sad je svira i kraj više. Šta hoće, ali prošlo je. Pa sad si kraj. Da.